Ja ne onim grešiti se neću ljudi zaraditi. Je sve završio. Je to tvoj konačno odgovor? Je završio. Je to tvoj konačno? Da li si završio? Ja tebe pitam. Da li si završio? To hoćeš da čuješ. To hoćeš da čuješ. Ja ti to što želiš da kažeš. To hoćeš da čuješ. Ne, ne želim da. To je, sam neka stigrastivac, jesi. Možeš mi kada teko jedno nešto konkretno? Rekla sam ti se. Šta? Jel sam rekla da si stigrastivac, da ili ne? Jel sam rekla? Meni više jesi. Dobri, a što poričiš se da? Evo, kažem ti rekla se. Dobro, što ti mi porekla se? Kažem ti da sam rekla, to je to, završili smo. Završili? Da. Sigurno? Da. Skloni mi se. Jesi skloni? Da. Pazi sad, ako odeš sad u ovog trenutka, završili smo za ove, kunem ti se u Bogom. Bogom ti se kunem. Ti samo mi vuče da završiš. Bogom ti se kunem, evo, ti šta ona završaš, Bogom ti se kunem. Bogom. Ili ćeš da rešiš sa mnom nogom? A šta da rešimo, bre? Šta imaju ti da rešimo? Jel ne ono? Šta da rešimo? Jel ne ono? Da rešimo to što si ti meni zamišljati dok si ga silac. To ćemo da rešavamo, jel? Što poričaš da si rekla, rekla si. Pa rekla si, onda kaže mi se rekla. Rekla sam, jesi, ja bih rekla si. Dobro, i? Dobro, i? Eto, rekla si. Smo završili stazu? Pa što hoćeš od mene? Pa, hoću da mi kažeš konkretno. Ne da mi mafijaš ono. Da, mafijaš. Da. Ja se izvinjam, ja porekla imaš 60 godina i mnogo godina iskustva i života i sveta. Kažem da se upravo hoće s time ovo. Nasela se na kosku produkcije. On se žiče reka da je on nagrasio. On se uvredio gospodin Vrganović. Izvini, evo. Izvini, dobro. Oprosti! Sada dođeš kod ti materi. Poljubi gotovo. Ne, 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 ne. Možete mi pripičke materi. Mrši ti isto. Svinjamo da mi se obratio bilo koje iz ove kuće. Mrši u pičku materinu. Ne brini se, ne idem nigde. Samo da se sklonim od svih. Beži samo. Beži. Neću, skloni se. Nemoj to da stavim. Neću, skloni se. Alo? Neću da te vidim. Znači, neću nikog vidim iz tog kuće. Nikoga. Neću da vidiš. Ne. Znači, kad budeš naučio da se ponašaš prema meni, da me poštuješ i da mi ne zameraš takve gluposti koje... Ne, nego, kad ti budeš naučila znači, da ne ustaješ za stolom i da staješ na Kristinu stranu... Ja sam da zamerila, pa ti nisam zamerila.